Nema mira na objektima kojima upravlja sportsko-rekreativni centar Šumadija. Tek što se završila letnja sezona, očekivali su svi smira i malo i više pažnje da se posveti halama, odnosno sali, velikoj sali sportskog centra Šumadija koji je objekt. Međutim, direktorka Mirjana Lazarević zajedno sa čelnicima opštine Aranđelovac došla na fantastičnu ideju da se konačno ovi tereni pored sportsko-rekreativnog centra Šumadija urede i privedu nameni. Ne samo da će se urediti, nego će potpuno promeniti svoj oblik. Evo tu smo, zatičemo deo posla, pre svega odakle je ideja i nešto kasnije podaci o samoj investiciji. Mi smo o toj ideji razmišljali odavno, s obzirom da je ovaj otvoreni teren pomalo i zaboravljen u poslednje vreme. Mislim, znamo da su tu razne generacije rasle i malo se ovaj deo ovde uspavao, tako da smo već imali tu ideju da se ovde nešto promeni, a čelnici kompanije Pešton su nas pozvali i prosto nas pitali šta mislimo gde bi mogli da doniraju ovakav teren i mi nismo mnogo razmišljali o tome. Znači, tamo su se sve te kockice, ja kažem, poklopile, tako da smo se eto dogovorili da to bude na ovom otvorenom terenu, da je zaista najzastupljenije što se svih sportova tiče, tako da evo, radovi su u toku i očekujemo da će do petka da budu završeni. Ima više terena u ovom praktično jednom ogromnom, postoji više terena za različite namene. Tako je, znači ovaj teren se radi u dve etape, znači ovaj deo koji je kompanija Pešton donira je 43 puta 35 metara kvadratnih i ovde ćemo imati dva terena za basket 3x3, imat ćemo jedan teren na kome će moći da se igraju fudbal, rukomet i tenis, a u nekom narednom periodu, nadamo se u roku od dva meseca, će se raspisati tender i uz pomoć lokalne samouprave ćemo skupiti sredstva za poslednju trećinu ovog terena, gde će biti košarkaški i odbojkaški teren koji ćemo mi finansirati i onda ćemo imati potpuno celinu sa 7 terena, znači gde će deca stvarno moći da biraju kojim će sportom da se bave na ovim terenima. Ova podloga nije viđena u Aranđelovcu, a sigurno i šire. Tako je, tek u nekoliko gradova su počele da se rade ove podloge, tako da smo srećni što smo mi negde među prvima i što će, evo, vidjet ćete u petak, znači biti zaista totalno promenjen izgled uopšte ovog kompleksa. Ja zaista veliku zahvalnost dugujem kompaniji Pešton, jer mi znamo, bez obzira što oni ne žele uopšte da se promovišu nešto mnogo i da pričaju o tome, ali mi znamo da su okvirno takve investicije kreću od 5 do 7 miliona dinara. Imamo svakako i naš dodatak je bio da mi pripremimo ovaj teren. Morali smo da rekonstruišemo kompletne tribine, kupili smo koševe, znači sa konstrukcijom za basket 3x3, kupili smo nove mreže, morali smo da popravimo ogradu kako bi zaštitili ovaj teren i da bi nam što duže trajao. Tako da su investicije naše ustanove lokalne samouprave negde oko milion dinara, a eto, kompanija Pešton zaista, znači, za ovu podlogu daje mnogo više. Takođe su nam izašli u susret kada su vidjeli da smo u malom problemu i da se već bliži kraj godine i da su nam sredstva sve manja. Odlučili su da nam doniraju nekde oko 600 stolica koje nam trebaju za te tribine. Daće nam, odnosno poklonit će nam dva koša sa kompletnom konstrukcijom za košarkaški teren i doneli su nam i nova dva gola, tako da zaista, zaista velika donacija i zaista smo im mnogo zahvalni. Uredili ste i fasadu ovu na hali do ovog terena, radi se na tome, promenjena su i svetla, odnosno ona sijališna mesta koja nisu radila također su promenjena. Tako je, znači reflektore smo promenili zato što, kako smo pomenuli klubovima da će doći do ovakve investicije, odmah su pomenuli da će u toku leta organizovati turnire, znači noćne, odnosno večernje, već imaju neke silne ideje, tako da kako smo videli kako izgleda nacrt tog projekta, odmah se otvorio posao sa druge strane, znači znali smo odmah da moramo uložiti mnogo pre samog njihovog ulaganja u ovaj teren. Tako da ja mislim da će ovi naši tereni, znači od proleća pa do jeseni, biti stalno puni. Za kraj razgovora dve još stvari. Prvo, da znam da smo pomenuli Pešton, ali ovo je jedan odličan primer kako jedna moćna kompanija kako je Pešton može da pomogne lokalnoj zajednici. Da pozovemo i druge. Tako je, mi smo izuzetno srećni. Znači, evo, ja sam i pomenula, znači u petak će ljudi vidjeti zaista kako je to lepo kada imamo divnu saradnju, kada lokalna samouprava, ustanova i naši privrednici koji su iz ovog grada ulažu u ovaj grad i oni zaista ne samo za sportski centar Pešton ima, znači, sluha i za sve ostale vrste sportova, znači pomažu našim sportistima, sportistkinjama, nećemo pomenemo samo Jovanu Preković i klubove kojima oni daju donacije, tako da ja se nadam da će ovaj događaj koji će biti u petak, znači samo pokazati koliko je to lepo i da će možda eto motivisati ostale privrednike da i oni ulože u nešto slično, a da li ima nešto lepše nego ulagati u našu dečicu koja će rasti na ovim terenima i koji će se skloniti sa ulici i baviti se sportom. Pominjimo taj petak u 15 časova svečano otvaranje. Tako je, u petak 13. u 15 časova svečano otvaranje.
gde će se pojaviti zaista mnogo dečica, mi ih pozivamo da dođu, Peštan je pripremio i prigodne poklone za njih, bit će muzike, bit će zabave, bit će zaista interesantno i mislim da bi trebalo da dođe. Darko Gajić, rukovodilac marketinga kompanije Peštan, možda razgovor neće ići u onom smeru u koje ste očekivali, ali za Peštan nekako stalno ide priča da ne pomaže sportu. Ljudi ne znaju zaista koliko vi pomažete sport i ne samo sport nego i neke druge stvari. Ono što je evidentno jeste da se ne reklamirate previše, da ne pričate o tome, ali ovu priču niste mogli da izbegnete. Ogromna investicija ovde koja je prosto vidljiva golim okom i odakle ideja da se uloži u ovaj teren pored sportskog centra Šumadije? Pa ideja je da učinimo lepu stvar i korisnu za naš grad, pre svega da poklonimo nešto našim dragim sugrađanima, da dodatno motivišemo decu i omladinu da se bavi sportom i eto, pored svega toga i možda da damo jedan dobar primer svim ostalim preduzećima sa ovog područja da ih podstaknemo na slične akcije. Poklon je mali. Ni gabaritno, a pretpostavljam ni financijski. Dobro, naravno ne volimo i ne želimo da se hvalimo, ali to je naše, da stvarno učinimo par lepih stvari za naš grad i mislim da je to sasvim opravdano i da ćemo i nastaviti u buduće. Pomožete neke sportske klube, ajde nećemo da pričamo sada o tome, to znaju oni koji su sport uže. O kakvoj podlozi se radi i može li se govoriti o vrednosti investicije? Pa radi se o podlozi koja je veoma inovativna i to je multifunkcionalna podloga. Interesantna činjenica za ovu podlogu je da ona, kažu, do 70% čak sprečava rizik od povreda zglobova kod sportista. I ono što je meni interesantno reći i pomenuti je da ova podloga se sada zvanično koristi za svetsko prvenstvo u basketu 3x3 i da će biti baš ovakva identična podloga na olimpijadi. To je inovativna podloga i ovo je jedan od prvih terena u Srbiji koji se oprema ovom podlogom. U petak imamo iznenađenje za najmlađe, usvečano otvaranje od 15 sati, pretpostavljam, a direktorka sportskog centra me otkrila da ćete vi biti takođe uključeni u taj deo. Naravno, uključeni smo u organizaciju svečanog otvaranja, iskoristio bih priliku da obavezno pozovem ljude i naše sugrađane da dođe u petak u 15 časova. Biće svečano otvaranje, biće interesantan program, muzika, biće dve revijalne utakmice, jedna rukometna utakmica i druga stvar, basket 3x3 mini turnir i naravno bit će za klince i za sve posetioce neke nagrade, sve u skladu sa nekim sportskim duhom.